snađu. Tražimo grešku. Hoću tu da sedem. Gdje će biti otvaranje? Neku pomoćnu stolicu da nađem, da budem... Velikane. 21. vek. Evo ga, evo. Ima nešto da ide. Ne znam. Ja butam da se odem, kako da mi nastavim. Tako da sam sudao. Šta? Evo. Ne znam, svet je došlo u taj casting. Već dosta davno Različan bo i imao se ja trudio. Praktično se izvinjava, ali moje sad... Oni su da su oni neke pare obezbedio, to vidim da to treba sam ovu ribicu. A, to hvala. Ovo je najbolji znak koji sam napravio. Ali? Strašno. Drugi pokazatelji ne postoje. 69. Pa to nije fair. Ljudi, već... Eto, ulazimo u istoriju kola. Su partizanske pesme. Da. Dobro se sećam. Da ne nabavim. Ovo je sjajno, hvala meni. Evo, izvolite. Izvolite, ove CD, to su neki moji izborni favoriti. Neka čitaju. Učio sam uvijek tuđe tekstove, pa mora bi ovaj za domovi. Čula sam kako nisam tumačila nego ona misli u celoj moje parci. A ja isto kažem, nada li su posla, ne Ovo je ono što je. Ajmo vratimo mobilne telefone, gde si? Dolazi kući. Ne treba da treba preterivati. Dobro, opet. Kontrola dece, ne treba. Devojčice i dječake. Ako ti kažeš ne, ima jedan ljudi kaže ne spominje moje ime, bit će ti gore nego da ga ne spominje. Znači ako je to to, jer su takva dana u mladosti, razum da sad će biti i dobro. Dobro. Hoće mi nešto priča. Šta? Pa znate šta, mislim, ne može se verujem, to je...
Odbora za doček. Čeka, slušaj od nas, Aleksandar sve beleži. Hvala ti sad. Da ne stvaramo ni umetnike na kraju. Onda su ostali bez nastavnika. Brzo me slike, došle su mi drugarice. One jedne će me ubiti. Meni je autobus 20 Moram. Na fakultetu je taksi. Da probamo da usaglasimo kalendar. Promakao si mi tako reći. Ja sam kupio muziku ovoga, sam mogla da vam dam još više. Dobre. Imaš i CD, odličan je. Pa baš. Su potpuno, to će biti interesantno, znaš. Ovo je sitno, znate, Onda bi ga vidio. Šta pa morate biti zadovoljni?
Ja moram da dođem ali pazi, sam ja retuširam u računaru i ovde ne molim te, moram da sednem koliko me kiše Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, velika čast je što se večeras u grafičkom kolektivu otvara ovako značajna izložba. Kao što znate, grafički kolektiv ove godine obeležava 60 godina rada i jedan od projekata kojim slavimo ovaj jubilej je i upravo ova izložba. Reč je o autorskom projektu Gordane Popović-Vasić, koleginice koja je uložila mesece rada, truda, profesionalnog znanja i entuzijazma da bi realizovala ovu postavku. Moram da kažem da je inicijator čitavog ovog projekta Branko Vučićević. On je ovde kod nas pratio Grifon, izložbe grafičkog dizajna, i tako je se setio svoje generacije, oni koji su radili 50. i 60. godina, i eto, zahvaljujući i Branku i Gordani, dobili smo ovakvu jednu izložbu. Moram da kažem da se pre svega zahvaljujemo, pošto je veliki projekat u pitanju, svim institucijama i kolegama, prijateljima koji su pomogli ovu realizaciju, a takođe Čedomiru Vasiću, suprugu Gordaninom, koji je sve vreme aktivno učestvovao, čak je i sa nama postavljao izložbu. A sada će vam izložbu otvoriti Slobodan Mašić. Mislim da njega nije potrebno predstavljati. Oprostit ćete mi, ja ne podnosim sprave. To je potpuno razumljivo. Ja sam dobar deo svoga života posvetio grafičkom dizajnu. Grafički dizajn u celosti se sastoji od sprava. Nisam bio, kako bih rekao, presrećan spravama koje su mi stajale na raspolaganju i moj prezir prema spravama proširio se i na sprave koje pripadaju drugim fenomenima. Međutim, Bog me je obdario jednom posebnom drugom spravom i ja vam sad pokazujem zapravo kako izgleda ta druga sprava. Ovde smo mi večeras u jednom protoku vremena koje je počelo da protiče mnogo pre nego što je 1950. i koje se nastavila posle 1970. Mi smo zapravo u vremenu. Kada gledam vas, ja među vama vidim veliki broj ljudi koje sam video pre 50 godina. Mogu vam kazati da ste se prilično promenili. Lepo je što među vama ima onih koji veruju da stvari idu nabolje. Međutim, ja spadam u one koji misle da stvari ne idu nigde i da je tako kako jeste. I zato, kada vi danas zapravo u jednom protoku vremena gledate ove hartije na kojima se nalaze tragovi vremena, vi zapravo šta vidite na tim hartijama? Pa vi vidite isto ono što su možda samo naslućivali oni koji su ih pre 60 godina pokušavali da naprave, a koji danas zapravo više nisu među nama. Ne brinite, tu su oni su negde gore. Mi kad pogledamo, ako ih se sećamo, vidjet ćemo na tom plafonu njihove likove. Ali likovi nama njihovi nisu interesantni.
Šta je nama zapravo večeras uopšte interesantno? Pa nama je večeras zapravo zanimljivo da kažemo kakav je bio taj naš život koji je počeo 1950. godine. Kažu neki da je bio grozomoran, da je bio strašan i da ga se trebamo što pre osloboditi. Moram priznati da ne znam kako se to ljudi oslobađaju istorije. Istorija nije, kako bih rekao, čvrst predmet. Istorija je nešto fluidno. Ovde večeras zapravo zrači jedna istorija koja se nalazi oko nas. Ja sam bio jedan neobrazovani grafički dizajner. Ja nisam završio akademiju. Ja sam završio neke druge škole. U tim drugim školama mene su naučili nečemu što je vrlo važno u životu. Mene su naučili da je u životu zapravo najvažnije da čovek posjeduje časnu drskost. Da morate biti časni i da morate biti drski. Da u životu zapravo ne postoji nikakav drugi put. Oni koji misle da mogu na drugi način da iskažu neku svoju ljudsku posebnost, da iskažu zapravo neko uverenje, da iskažu neku istinu koja ih okružuje, te drugi su u strašnoj zabludi. Ovde, ja sada kad gledam i kada se sećam zapravo vremena koje je prošlo, ja zapravo vidim jednu časnu drskost u većoj ili manjoj meri, koja je stajala zapravo iza tih papira, iza tih likova, iza boja, iza teksta, iza zvuka koga smo slušali malo pre. I onda mislim da zapravo ovo što je započeto, što traje, to je u jednom vremenskom periodu formiran jedan jezik koga su ljudi u tom vremenu koji su živeli razumeli. U drugim vremenima, na drugim mestima postoje drugi jezici, postoje drugi ljudi i postoji drugo razumevanje. Možemo im biti zanimljivi, mogu nas gledati kao što mi gledamo određena bića kada odemo u zoološki vrt. Ali zapravo oni nikada neće moći da razumeju sva ta osjećanja, sva ta uzbuđenja, sve te čežnje i sve te strahove koji se nalaze na ovim papirima. Zato što taj život koji se nalazi iza toga ne pripada njima. On pripada onima koji su, živeći jedan život, stvarali zapravo jedan jezik, jezik slike, jezik grafičkog dizajna i koji su sada u situaciji kad se život promenio i kada nije više ništa isto kao što je bilo, u tom drugom životu ovaj jezik je lagano osuđen na smrt, osuđen je na propadanje. Još možda po neko koji je možda ovde večeras ili na nekom drugom mestu, steći će neku sposobnost da odčita te reči. Ali jezik je zapravo mrtav, rađa se jedan nov jezik, jedan drugi jezik, jedno drugo osjećanje, jedno drugo vreme. I šta mi možemo tu učiniti? Pa mi možemo isto učiniti kao kada neki čovek koji pripada nekom malom narodu, koji se broji na prste dve ruke, i kada taj čovek konačno ostane zadnji pismeni čovek u tom narodu i u tom jeziku, šta on može učiniti? On može strpljivo iščitavati zadnje reči i znati da jednoga dana neće postojati niko ko će moći na bilo koji način to da razume. To je nepilnosrdan tok istorije i tok vremena. Mi večeras ovde prisustvujemo jednom nagoveštaju, jedne takve istorije koja će se desiti sa grafičkim dizajnom koji je ovde nastao u godinama posle Drugog svjetskog rata, koji je imao zapravo svoje govornike i koji je na kraju danas sticajem istorijskih i drugih okolnosti osuđen da nestane.
Nemojte žaliti zbog toga. Pojavit će se drugi dizajn, on će također imati svoje ograničeno vreme trajanja i sve će zapravo nanovo da se obnovi. Eto, to sam večeras želeo da vam kažem. Hvala vam. Izvinjavam se, najvažnije, zaboravila sam da Gordani Popović-Vasić čestitam i da joj kažem veliko hvala. Hvala vam svima što ste došli, hvala gospodinu Mašiću na ovim lepim rečima i Ljiljani Činku također što mi je pomagala sve vreme. I posebno želim da se zahvalim gospodinu Zoranu Jerkoviću koji je muzikom doprineo da rekonstruišemo vreme o kome je reč. Sve drugo što bih vam rekla nalazi se na ovoj izložbi i u katalogu. Hvala vam jedanput. Staću pa. Evo. Staću. Okrenite se. Čekaj prvo da ovaj fin svet pozdravim. Ne, to je sve u redu. Ti nemoj da snimaš svaki put. Već ima o meni arhivu, to je sve dobro. Da. Da nešto počinjem da ga konsultiram, a Nikola nam se bio tamo se radio. Koliko smeta? Sve mi govore da mi... Nemoj da mi to radiš. Zvaću vas, Milan. Pre svega interesuje to što reći. Naravno, sve se to proverava. Što otkrio. Pa jasno. To nije tačno. Mi proveravamo, apsolutno. Ne uzima se zdravo za gotovo.